Društvo, znam da svako od vas zna makar po jednu strašnu priču, ali neće svako da priča priču. Samo onaj koga izabere duh. To nije tačno, lažeš. Ponoć je već došla, vreme je da idemo na kampus. Nadam se da će ova noć biti najstrašnija. Amina! A, bliznakinje, šta radite ovde? Nećemo da idemo na Halloween. Zašto, devojke? Danas ćemo svi biti na kampusu i pričat ćemo strašne priče. Zato što smo se posvađale. Da, i neko uvek ima glup izraz lica. Be? Kao i ti. Be? Pogledaj se u ogledalo. Glupačo. Pa, koga je briga? Ne moraju da dođu. Ne, Stef, čekaj. Idemo svi zajedno. Devojke, imam ideju kako da popravim sve i vaše raspoloženje. Pratite me. Happy Halloween! Pusti me da idem, ozbiljno! Dobrodošli u pakao! Mi smo male, mi smo slatke, volimo krvi i ubijanje!